A možemo brle, posle voda, bude krivo. Predator. Kažem neko možemo vod posle. I Mati, može. Znači ej, Predator. Može. Ej. Ne, Black. Ovde, znači ovde stojiš. Iza baze, znači ovde. Mateja, ti tvoje mesto ovamo. Egzikovski, ideš ovde. Potaš ovaj ovde deo. Mi i teški idemo ovde. Dile! Ispred nas ovde. Ne tamo, Black. Prema Mateji tamo. Josipe, idi tamo kod njih ti. Di? Tamo kod Teknikovsku i kod Zokija. Nekaj da vidim gdje su se rasporedili. Tamo kraj grada. Evo je uli. To je jedan. Nemoj Gile da te ubije, ti nam sve. Beži nas za ti. Matej, jel vidiš ti odatle ovaj deo ovdje? Čekaj. Ja tu gore do kraja vidim. Dođi gile ovde, gle. Ovde stani, malo spotaj ovaj deo ovde. Tu je Zoki ovdje da ti pomoći, evo i ja. Dijele, ajde ovam. Gdje? Ovam u gore kod njih treba pomoći. Nemojte samo da vas gađu, povucite nazad, još spe. Dok ne stigne Gilo da nam spota. Ma je zbušilo me ono govno od artiljerije, jebo pa ja mamu u pičku. Malo to, ovo krucalo. Rudi je iza brega, ne možete njega Matej tu ni gađati. Da, ima brdo ovdje, on je iza brda. Evo tu će okolić. Ne idi tamo, Gile! Mislim sam okolio je dozgodio. Ne. Onda iza vas tu, evo. Tu, kod nas se vozi. Ja mislim da su oni otišli. Jebe. Evo ga type ispred mene. Tu ima negdje arke prilike. Nije, ovdje je negdje. Evo ovdje. Jel da je odavde pogodio bi mene, on je pogodio kraj brdo. Da. Stajte, je to odmah tu ispod mene. Gile! Prolazaj za ovde! E. Hajde ovog da rešim.
snajpa. Tu je Arti. Bravo. Pred mene. Matej. Aj nek se Zlikovski spusti. Nek krene KV85 ovam. Ovde je Zlikovski, da možeš Rudija pokriti ako prođe. Eno vam artiljerija. Gazi to govno malo, mamu mu jebe. Bravo. Evo, dvojci su vam ovdje. Okej, okay, bravo Gile. Na sok nije okrenuo ovaj drugi. T37 ide na tebe za ti. Vidio se. Idem sad ja njemu kućaj. KV85, dođe ovdje. Kod Gileta. Matej, ti ostani tu. Josipe, peraj ti tu ne, do ove. Ne, očko to bi ga ja mate tu. Evo. Bravo za ti. Leđa. Bravo. Ne. Hajde, Viskovci ne može zoti da ga gađe. Brže puni. Čekaj, doći na izvojeđe. Ramujte ga taj. Bravo. Bravo. Bravo, Jozi. Eće, mene jebatak imali. Ja sam ga promašio jednom.